Petak, 10. mart. Vreme visibaba, ja gorčevine i prvih behara. Kiše sada na proleće mirišu, iako se planine još bele pod snegom. Na današnji dan. 1856. preminuo Jovan Popović Sterija, prvi srpski komediograf. 1876. Aleksandar Graham Bell je ostvario prvi dvosmerni telefonski poziv. 1880. rođen Vladislav Petković Dis, srpski pesnik. 1915. u Čikagu održan prvi Jugoslovenski narodni sabor s predstavnicima 486 iseljeničkih organizacija iz Amerike i Kanade. Prva velika javna manifestacija u svetu o ujedinjenju južnoslovenskih naroda. Svanulo je u Srbiji. Počinje jutarnji program. U studiju 3 je Verica Bradić. Dobro jutro, čuli ste, svanulo je u Srbiji. Počeo nam je 69. dan u 2017. godini. Biće danas i kiše, i oblaka, i sunca, baš onako kako bi mart po knjigama i trebalo da izgleda. Kaže da će vikend biti lepši, što nadam se raduje vas koji planirate da potražite odmor na nekom izletu ili kratkom putovanju. Na put krećemo i mi. Sanja će u nekoliko uključenja izveštavati kako izgleda autoput ka Nišu. Dragoslav je u Kruševcu, a Ana u studiju 11 za nekoliko minuta. Govorit će nam o vremenu u naredna 3 dana. Za početak pričam sa Sanjom. Za pola sata bit će kod nove naplatne rampe na autoputu gde se radi na prilaznim putevima. Zbog toga će biti izmjene u saobraćaju. Trenutno je tamo gde se vidi IKEA. Da li ima vozila na putu i kako izgleda jutro? Sanja, dobro jutro. Dobro jutro, Verici, tebi i našim gledalcima. Pa prva nam ideja bila da, naravno, usput vidimo IKEA-u kako napreduje, međutim, vremenske prirodne pojave nam to ne dozvoljavaju. Velika magla od Bubanj potoka pa sve ka autoputu, ka Nišu. Magla na putu, malo je lakše sada jer je svanula, je pa vidljivost bolja, međutim iz uprave saobraćajne policije svakako apel da se vozi pažljivije. Dok smo dolazili iz grada bilo je sve u redu, ali kako smo prilazili Bubanj potoku, magla je baš gusta, kažu da je vidljivost negde oko 200 do 300 metara i IKEA bi trebalo da bude gotova uskoro, kaže da će se prostirati na više od 30.000 kvadratnih metara, ali kažem, žao mi jer je magla, pa sada ne možemo videti kako ona napreduje. Za pola sata bit ćemo na novoj naplatnoj rampi da vidimo kako tamo napreduju radovi i da li ima kuće. Verice, toliko za sada. Hvala ti, Sanja, jako da mi je propao plan. Vidjet ćemo IKEA-u, nadam se, uživo uskoro, posle dugo, dugo čekanja. A Dragoslav je u Kruševcu, pitamo ga šta se tamo danas događa. Dobro jutro. Dobro jutro, Verice. Oblačno je u Kruševcu ovoga jutra. Trenutna temperatura je 7 stepeni na Bagdali brdu iznad Kruševca gde se mi nalazimo, a za stepen je toplije u gradu. Meteorolozi kažu da će najviša dnevna temperatura danas biti 11 stepeni. Moguće i kiša, mada kako se razdanjuje i oblaci odlaze, nije baš moguće da i prođemo danas bez kiše. Sve servisne službe u gradu rade bez problema. Neće biti vode zbog radova, gradskog vodovoda na Jasničkom putu od 8 do 14 sati, a gradska toplana greje Kruševljane 24 sata. Na Koponiku je hladno, trenutno je minus 4, a meteorolozi kažu da će najviša dnevna biti oko nule. Visina belog pokrivača na ovoj planini je 42 cm i pada će danas u toku dana i sneg. Svi prilazni putevi u ovoj planini su prohodni. Ima snega na kolovozu od Srebrenca, na tom potezu od Srebrenca do Rendarske krivine, pa se preporučuje oprezna vožnja uz obaveznu upotrebu zimske opreme, a to znači dobre zimske gume. Mi ćemo se javiti otprilike za pola sata ponovo. Verice? Hvala, Dragoslav, jedva čekamo. A Anu pitamo da li danas vedri ili oblači. Ana? Danas će biti oblačno u celoj zemlji, do sredine dana suvo, posle podne u većem delu Srbije u nižim predelima padaće kiša, a u brdsko-planinskim predelima prognozirane su i nove snežne padavine. Danas će biti hladnije nego juče, a osećaj hladnoće pojačavaće i jak zapadni i severozapadni vetar.
Dakle, u cijeloj zemlji osvanulo je, kao što vidite, umereno oblačno jutro, ponegde sa slabom maglom i sumaglicom. Jutarnja temperatura u ovom trenutku najniža je na Kopaoniku -1, a najviša u Nišu 7 stepeni. Prema poslednjim merenjima, u glavnom gradu trenutna temperatura je na 5. podeljku, a maksimalna dnevna biće niža nego juče, oko 9 stepeni. Kao što vidite, tokom pre podneva suvo, posle podne i na području Beograda meteorolozi najavljuju kišu. Kišovito u nižim predelima, a na planinama sa snegom, prema prognozama, biće i sutra. Od nedelje nas očekuje postepeno razvedravanje. A mi se sa opširnim vremenskim izveštajem vidimo, naravno, u 6:30. Verice. Hvala, Ana. Neki od naših tema do 9 sati su sledeće. Da li je, kao što su Rusi najavili, moguće lečenje malignih bolesti nanočesticama? Kako će nove odluke Mađarske uticati na broj izbeglica u Srbiji? Kakvi su to softveri koji nas prisluškuju preko telefona, televizora, kompjutera? Dejan Petrović i njegov orkestar na kraju sviraju i najavljuju koncert.